Projekat Mini-mini sport u organizaciji Beogradske asocijacije za školski sport stigao je proteklih dana do Sopota, tačnije do nekoliko seoskih naselja u ovoj beogradskoj opštini. Uigrana ekipa koju čine Goran, Marko i Ljilja prvo se družila sa mališanima iz Rogače. To je rodno mesto Janka Katića, Vojvode i jednog od organizatora prvog srpskog ustanka. Njegovo ime nosi i lokalna škola. U sportskoj akciji učestvovali su đaci od prvog do četvrtog razreda ove obrazovno-vaspitne ustanove. Učenici su kao i jesenas uspešno prošli poligon sa elementima bazičnih i timskih sportova, koji su inače deo redovnih školskih sportskih takmičenja za starije đake. Poligon se sastoji iz 10 delova i sadrži elemente košarke, fudbala, rukometa, odbojke, gimnastike, atletike. Posebno su mlađe gimnastičarke bile u elementu. Učenici između sebe razmenjuju iskustva, pokazuju jedni drugima vežbe, a sad su imali priliku i da se ogledaju na poligonu. Vežbe su bile lake i zabavne, nadam se svima kao i meni. I zabavili smo se. Meni je bilo super. Ja volim tako nešto da radim, super mi je bilo. Meni je bila najlepša vežba kad smo skakali onako preko onih. Ona je jedna druga noga. Da, jedna druga noga. Ja sam od moje drugarice naučila Anđele ono da nogama glavu da dok taknem. I ja sam isto te naučila od moje drugarice Anđele. Ali ona samo ne zna špagu, ja znam, ali sam me naučila da dodirnem nogama glavu. Bilo nam je lepo, bila je laka, baš verba, ono i čuće i da šutiramo lopte. Bilo nam je mnogo zabavno sa tom sportskom aktivnosti. Mnogo je lepo, meni se najviše svidela vežba kad smo se provlačili kroz ona. Da. Meni je bio super dan, ja volim sport i volim sve vežbe da radim. A najviše mi isto bilo provlačenje vežba. Pa bilo je mnogo lepo, zabavno, ono kotrljanje mi isto bilo jako zabavno, sve je bilo mnogo lepo. Pa imali smo poligon da trčimo oko njega i da se valjamo smo imali, da lupkamo loptom, tapšemo. Meni najljepše bilo kad smo zid udarili loptom, ja to volim i htjela sam da se bavim odbojkom, tako da volim to. Osnovna škola Janko Katić na ovaj način uspešno je nastavila saradnju sa Sportskim savezom i Beogradskom asocijacijom za školski sport. Zahvaljujem vam se što ste danas ponovo u našoj školi. Sa radošću smo vas očekivali, s obzirom da smo se i prošle godine družili. Deca su bila veoma zadovoljna. Zahvaljujem se Sportskom savezu, naravno, što organizuje ovakav projekat. Učenici su nakon vašeg odlaska prošlog puta bili puni utisaka i pitanja kada ćete ponovo doći. Mi smo škola koja je u zdravoj okolini i trudimo se da se bavimo zdravim životom, što podrazumeva i bavljenje sportom. Drago nam je da nas neko motiviše i na taj način, tako da svaki vaš dolazak sa radošću očekujem i dođite nam ponovo. Posle Rogače put je vodio do Male Ivanče i osnovne škole Milorad Mića Marković. U ovom seoskom naselju sa oko 1700 stanovnika, smeštenom na levoj strani rečice Ralje, nalazi se matična škola koja ima i dva izdvojena odeljenja u Malom Požarevcu i Popoviću. Kad je sport u pitanju, osnovni problem škole predstavlja nedostatak fiskulturne sale. Ali se zaposleni u ovoj obrazovnoj ustanovi trude da to njihovoj deci ne bude veliki problem u izvođenju časova fizičkog vaspitanja. Pre svega da se zahvalim Beogradskoj asocijaciji za školski sport što su ovaj projekat Mini Mini organizovali u našoj školi. Naša deca su, uprkos tome što nemamo fiskulturnu salu, jako dobri sportisti, bave se različitim sportovima, od rukometa, karate, zatim stoni tenis, tako da eto, imamo zapažene rezultati na nivou opštine, a i više. Ovde škola je matična škola, imamo dva izdvojena odelenja u Malom Požarevcu i u Malom Popoviću. Deca su jako zainteresovana za bavljanje sportom,
i mi koristimo svaki trenutak da ih odvojimo od svih loših uticaja, baš usmeravajući ih na sportske aktivnosti. Dobra saradnja sa ostalim školama u tom pogledu. Nemamo velikih problema što se tiče svih tih loših uticaja, ali eto, dobro su nam deca, zdrav život, ovde negujemo razne projekte za zdrav život. U ovom mestu ponosno ističu da je njihov komšija fudbaler Žarko Marković, koji je prošao školu Crvene zvezde i kasnije napravio uspešnu međunarodnu karijeru u Kazahstanu i Rumuniji. Možda će među mališanima biti nekih novih fudbalera, rukometaša ili odbojkaša. U svakom slučaju, učenici su sa oduševljenjem izvodili sve vežbe i na kraju dobili zaslužene diplome i slatkiše. Današnji dan mi je bio jako lep, interesantan. Najinteresantnije mi je nekako bilo kad smo šutirali loptu. To mi se nekako najviše svidjelo i voljela bih da opet bude ovako. Meni je ovaj dan prošao super, pogotovo zato što ja obožavam da treniram i igram rukomet već 6 godina. Meni je bilo najzanimljivije kod ovih vežba kad smo šutirali loptu. Ovaj dan je bio baš dobar, treba bi još da se ponovi, bilo je teško i družio sam se mnogo sa mojim drugarima i ostalim. Ovaj dan je bio mnogo dobar zato što smo šutirali loptu i prevrtali se i provlačili se. Danas mi se najviše svidjelo kada smo se podvlačili i kada smo šutirali u gol. To mi se najviše svidjelo. Danas mi je bilo najlepši dan zato što smo šutirali loptu. Poligon Mini Mini prošli su i đaci izdvojenog odeljenja u Malom Požarecu, seoskom naselju udaljenom oko 18 km od Sopota. Interesantno je da su do 1961. odnosno 1970. godine u ovim selima radile zasebne škole, ali su danas podeljene na matičnu školu i dva izdvojena odeljenja osnovne škole Milorad Mića Marković. I ovde učenici nemaju fiskulturnu salu. Vežbe su izvodili na školskom terenu i bez problema prošli poligon Beogradske asocijacije za školski sport. Generalno za decu je jako važno da se bave sportom. Mi nemamo nekih većih problema vezano za, da kažem, neaktivnost dece u tom smislu. Aktivni su na časovima fizičkog, redovno radimo i u toku drugih časova. Desi se da nekad napravimo pauzu, da uradimo neku vežbicu. Ono što nam trenutno otežava uslove, to je što nemamo salu, imamo odličan teren i koristimo svaku priliku kada je lepo vreme da izađemo napolje. Toliko u današnjoj emisiji. U sledećoj ćete imati prilike da gledate nove sportske avanture naših najmlađih učenika.